Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu ponovo ćemo da istražimo jedan jako jezivi mit u Stumble Guysu. Igramo u 3 sata ujutru, igramo na petak 13. I vreme je da istražimo ljude i senke u Stumble Guysu. Već sam pravio dosta videa ovim ljudima i senke, ali da li ste znali da ljudi i senke postoje među skinovima u Stumble Guysu? A jedan od takvih skinova je jedan i od najjezivih skinova, a to je ovaj ovde skin, Retro Gal. To je jedan od najjezivih skinova po meni i ona je taj čovek iz senke, ali da li ste znali ko kontroliše sve te ljude iz senke? Ova Obsidian Dark Pill Banana. Banana je jako jeziva iskreno, tako da očekujem da ćemo da vidimo nešto. Također postoji i ovaj čovek iz senke koji je bukvalno senka čovek, tako da danas ćemo da igramo sa njim. Neki drugi put ćemo sa onom bananom, ali sada ćemo da igramo sa ovim čovekom senka, čovek senka. I vidjet ćemo šta će da se desi kada igrate sa ovim skinom u 3 ujutru na petak 13. Čuo sam razne priče o ovoj senci, ovim ljudima, ali to sam čuo samo kada su ljudi igrali u 3 ujutru, a sada je petak 13. Đavolski dan! Tako da vidjet ćemo šta ćemo sve da pronađemo u ovim gejmovima što ćemo danas da igramo. Nadam se da nećemo ništa toliko jezivo da pronađemo, ali pošto je petak 13, još 3 sata ujutru, definitivno možemo nešto da očekujemo. Barem se ja nadam da možemo. Kako god, ljudi su rekli da ćemo moći da vidimo te ljude iz senke na milisekundu ili nešto tako, vidjet ćemo ih tamo u daljini. Sada koliko je to tačno, ja stvarno nemam pojma. Zato sam i ovde da bi to ispitao i da bi video da li zaista možemo da pronađemo te ljude iz senke. Do sada se nije desio ni jedan glitch, ništa nismo videli toliko čudno. Mislim, ništa nismo ni čudno ni videli, tako da to je to. Idemo mi sad u sljedeću rundu i da vidimo da li će u toj sljedećoj rundi da bude taj neki čovek iz senke. Da li će da bude nešto jezivo? Ja se iskreno nadam da hoće. Tilefall je druga naša igra i sada, ajde mi pažljivo da pogledamo šta ovdje možemo da vidimo. Apsolutno ništa za sada. Apsolutno ništa. Ok, ovaj je našo sve ove zelene je pronašao. Ok, to je to. Za sada apsolutno ništa čudno nismo vidjeli. Apsolutno ništa. Lagana kvalifikacija, ali ništa čudno. E, sada će da nas puca, boga mi, ovaj. Ovaj brod i tu su neke ajkule. Ok, ovde već ne bih rekao da postoji nešto. Kao da sam bre video tamo nešto, učinilo mi se. Možda ova ajkula što skače, pa mi deluje da sam video nešto. Gle, baca ajkule. Ju, ovo nikad nisam igrao. Baca bombe ajkule, ok. Ali da li mogu da se popnem na ovaj brod? Šta će ja se desi ako ovde? Ovo propada ladno, nisam ni znao. Ok, ovo će bude teška igra, boga mi. Ovo će bude teško. Nadam se da ćemo da pobedimo. Možda ako pobedimo, onda ćemo da otključamo kao nešto što će da nas proganja. A možda samo i lupam gluposti. Kako god, ajde da se potrudimo. Ovdje je jedan... O, ovdje je taj čovek! Taman sam mislio jedan crni čovek. Mislio sam da je kao čovek iz senke, ali nije. Ostali su... Lele, za malo da padnem. Ok, ajde da pobedimo. Još trojica njih i ja četvrti... Ok, dobro, neće valjda na mene da baca. Ajde, samo stoji ovde. Valjda ako samo stojim ovde ima da se... Da bude sve u redu. Barem ja mislim... Šta? Je li to neko tamo bio? Gle, ovo ajkula izvirila. Brate mili, gledajte vi ovo. Tamo sam bre video nešto na... Ajde, padni! Ne, pao sam ja. Lela sam se razdrao. Ok, tamo sam, na onom ostrvu, tamo sam video nešto. Šta je to bilo? Čekaj, moram ponovo da odigram. Kako god, vidjet ću ja, snimit ću šta se to pojavilo, kako god. Hajde mi ponovo za svaki slučaj da odigramo ovo. Hajde ponovo da odigramo i da vidimo da li će opet nešto se desi. Ovo je već bilo dosta jezivo, ali... Nekako, mislim da mi se učinilo, pošto je sve jedno 3 sata ujutru. Tako da, definitivno ima da mi se učine razne stvari. Ok, 32, od 32, dobro, evo, tek je sad krenulo. Koja će mapa da bude, pitam. Ajde neka dobra, ajde neka zanimljiva. Lele, prva mapa Bot Bash, ovo mi se prvi put desilo da je prva mapa Bot Bash. Ok, moramo da odigramo dobro ovu mapu. I da
pažljivo gledamo, jer uvek će nešto da se desi. U 3 sata ujutru, ne znam da li se malo pre desilo nešto ili ne, ali moramo da budemo pažljivi, definitivno. Ok, jedan je već pao. Ajde, o, pucat će ovde ovaj, ovo što prskao, ne, o, gotov sam, za malo da budem gotov. U, dobro, ne, ode opet, ja taman sam mislio da sam dobro odigrao, taman sam mislio da ću da pobedim. Ok, znači ništa od toga, apsolutno ništa, džabe, ja sam se potrudio, nema se, ajde ponovo da odigramo. Ajde nešto drugo, ajde ima spooky nešto, nema spooky, klasik, nema ništa, izgleda da nema više onaj spooky, nema veze. Kako god, nema više taj spooky mod, ali ima spooky u 3 sata ujutru uvek. Uvek je spooky kada igrate u 3 ujutru Stumble Guys, pogotovo kada tražite neko stvorenje koje znate da je u ovoj igri, ali ne znate kad će da izađe. Tako da, ovo je čar istraživanja u 3 sata ujutru. Opet ova mapa, znači, dobro, možemo lagano da je pređemo, nije to toliko teško, valjda. Sada, čim sam rekao da nije toliko teško, znači ima da mi bude preteško i ima da prvi ispadnem, ne prvi da ispadnem, nego neću ni da se kvalifikujem. Ou, lele, za malo ova lopta da me udari. Mislim da na ovakvim zelenim i šarenim mapama neće ništa da se desi. Nekako, ja mislim da će ti ljudi iz senke da se pojave na nekim mračnim mapama gde nema ovoliko boje. Barim je to neka moja teorija. Kako god, možete vi meni da pišete vaše priče u komentarima, ja ću moći da ih čitam ovako dok istražujem ove mitove, tako da možemo da čujemo i neke vaše događaje i priče dok istražujemo, jer tako će bude mnogo zanimljivije, ja mislim. Tako da dole u komentarima mi obavezno napišite neko vaše iskustvo, horror iskustvo u Stumble Guysu. Crab's Landing, okej, ovu mapu nemam pojma da igram, ali ajde možemo da pokušamo, barem da pokušamo, znači idemo ovuda. Da, ne verujem ni da će na ovoj mapi da se desi nešto čudno. Jer baš je šarena, baš ima ove vesele krabe. Ja mislim da će na onoj mapi sa kamionima tamo bi trebalo da se desi nešto čudno, jer ta je nekako siva, ta je nekako, ne znam, nija, nekako bez boja, iskreno. Iskreno mislim da je kao bez boja. Brate, ja ovde ne znam ni gde da idem, ni šta da radim. Ajde da pratim ove igrače, jer apsolutno nemam pojma gde trebam da idem. Jer nikad nisam igrao ovu mapu i odmah, gledajte gde sam se vratio. Ja se vraćam. Šta? Molim? Opet ne mogu da se pomeram, ljudi. Ne mogu da se pomeram. Gledajte, klikćem sve na tastaturi. Ne me zezaš. Ej, zašto ne on gleda? Iza njega je bilo nešto. Iza njega je bilo nešto! Samo što sam eliminisao, nešto se vidjelo iza njega i to se desilo što se sada vidjeli. Čekaj, Liv, evo ga, mogu da kontrolišem. O ne. Znači, o, idi bre, reklama. Mislio sam da je neki jumpscare ova reklama. Okej, to je to, vidjeli smo svašta. Vidjeli smo svašta i stvarno mi više nije svejedno da igram Stumble Guys u 3 sata ujutru. Vi mi kako god napišite vaša iskustva u Stumble Guysu, ja odmah menjam skin. Dobre. Pišite mi komentare i vaše iskustva dole u komentarima. Hvala vam što ste pogledali video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!